Dobro jutro, Borivoje, dobro jutro, poštovani gledalci. Kao što si rekao, mi se nalazimo u načelstvu Pirotskog upravnog okruga. Moja sagovornica ovog jutra je Dragana Tončić, načelnica Pirotskog upravnog okruga. Dobro jutro. Dobro jutro i vama i svim vašim gledalcima. Najpre da govorimo o epidemiološkoj situaciji. Dnevno se u okrugu registruje između 70 i 90 novozaraženih. Samo u minuloj nedelji 17 osoba iz okruga je preminulo od posledica koronavirusa. Apeluje se na poštovanje mera. Evo, minula dva dana u Srbiji je preko 50 tržnih centara i trgovinskih objekata kažnjeno zbog nepoštovanja mera. Kakve su te kontrole u okrugu? Kontrole su i na nivou okruga u kontinuitetu kakve su bili prvog dana. Za vikend se rade i sale za proslave gde se vrši kontrola da li ima 50% od predviđenog kapaciteta. Poštuju se mere. U Pirotskom okrugu je za prethodnu nedelju bilo samo dve kazne zbog nenošenja zaštitne opreme, maske u zatvorenom objektu. Kontrole su u kontinuitetu, kao što sam rekla, od prvog dana. Inspekcije rade 7 dana u nedelji. Evo sad u 9 sati imam sastanak sa inspektorima koji će mi dati plan rada za narednu nedelju koju ja šaljem koordinacionoj komisiji. Po tom planu rada se i radi kontrola i pregled za narednu nedelju. Naravno, veliki broj zaražavanja, već struka to kaže, ne znamo da li je peti, šesti talas. Činjenica je da ima velikog zaražavanja, to vidimo i po sanitarnoj inspekciji koja u toku dana ima i po 50 rešenja o izolaciji, to znači da su to prvi kontakti i kontakti koji nisu vakcinisani. Po tome vidimo da je veliki broj zaražavanja kao i po statistici iz opšte bolnice. Još jednom apel na svo građanstvo koje još uvek ima dilemu da li da primi vakcinu, mnogo će manje štete da ima od primljene vakcine nego od, ne daj Bože, infekcije virusom COVID-19. Da li uspevaju inspekcije da obave sav posao, da se obavlja redovno sav neophodan nadzor s obzirom na ovu situaciju? Uz dobru organizaciju oni završavaju svoje planove. Naravno, taj plan ne podrazumeva samo kontrolu COVID-19, tu su i redovne kontrole, odnosno redovni plan koji oni moraju po mesečnom planu rada i da ispune. Mi smo od 2018. pre ove pošasti koja nas je zadesila imali jedan lep plan i jednu lepu dinamiku sa koordinacionom komisijom koja radi pri Vladi Republike Srbije i plan o popunjavanju nepostojećih, odnosno inspekcijskih službi gde se uz prirodni odliv i izgubio kadar, a uz popunjavanje i kadrova u ostalim inspekcijskim službama. Imamo starosnu strukturu preko 55 godina, ja to stalno u svakom izveštaju napominjem, tako da je neophodno da se zanovi kadar, da se poboljša sa mlađim kadrovima gde bi inspekcijski nadzor naravno bio i kvalitetniji i uspešniji i da bi inspektori mogli da stignu i sve one redovne aktivnosti da završavaju. To je ono o čemu je govorila ministarka državne uprave i lokalne samouprave Marija Obradović, da nema dovoljno inspektora i da je neophodno da se sprovede reforma. Naravno, mi to očekujemo, kao što sam i rekla, plan je bio po okruzima. Svaka inspekcija je imala po planu koliko će inspektora u naredne 3 godine, jer je tako bio i pravljen program za projekciju na naredne 3 godine. Nažalost, ovo što se desilo sa koronom nas je sprečilo u tome. Sporadično smo imali popunjavanje inspekcijskih službi koje su stvarno bile neophodne, kao što je zdravstvena inspekcija, kao što je šumarsko-lovna inspekcija, imali smo ta popunjavanja. Inače, one inspektore koji su nam neophodni i koji i odlaze u penziju u toku ove godine, sledeće godine, je potrebno nadomestiti novim kadrovima. Sproveden je i nadzor rada okruga. Naravno, imali smo kontrolu upravne inspekcije koja je kontrolisala rad stručne službe i dobili smo izveštaj bez naloženih mera, što znači da je sve ono što je kontrolisano bilo i u skladu sa propisima i inspektorka nije naložila ni jednu meru našem okrugu, tako da stručna služba radi po PS-u. Kakvi su planovi do kraja godine? Imate nešto što već možemo da napomenemo? Pa svodi se kalendarska godina, bez obzira na situaciju kakva je, mi planiramo i imamo, u toku dana će biti i usvojen godišnji plan za narednu godinu okružnog štaba za vanredne situacije. To su osnovne neke stvari koje je potrebno da odradimo i da usvojimo da bi moglo da se nesmetano odvija plan za sledeću godinu. Naravno, koordinacija sa inspekcijskim službama i saradnja sa njima, planovi za sledeću godinu i sve ono što je neophodno za nesmetano funkcionisanje.
Bićete danas u Dimitrovgradu gde će biti uručeni ugovori korisnicima subvencija Ministarstva rudarstva i energetike. Nećete biti tamo najavljeno da ćete ići, ali u svakom slučaju je značajno to što i opštine okruga, tu su Babušnica, Pirot i Dimitrovgrad, dobijaju ovu pomoć za energetsku sanaciju domaćinstava. Da, ovo je izuzetna pomoć ministarstva koje je procenilo da je potrebno sa učešćem i subvencionisanjem sredstava da se pomogne individualnim domaćinstvima. U ovom prvom tonusu su sada individualna domaćinstva gde je 50% učešće ministarstva i s obzirom da je projekat počeo tek sa polovinom godine, ministarstvo je opredelilo i manji iznos sredstava sa najavom ministarke da će za sledeću godinu taj iznos biti u znatno većem broju, u većem obimu novčanom, da kažem, tako da će veći broj domaćinstava moći da aplicira za ovaj projekat energetske efikasnosti. U ovom trenutku su prozori, kotlovi na čvrsto gorivo i fasade, već u sledećem pozivu će biti možda i nešto drugo što je potrebno da se izvrši, poveća stepen energetske efikasnosti, tako da čekamo sledeću godinu i opredeljena sredstva za drugi poziv. Ono što je još važno da napomenemo, pored epidemije koronavirusa, na snazi još jedna epidemija u našem okrugu, to je epidemija afričke kuge svinja. Ona je proglašena prošle godine, još uvek važi zabrana uzgoja svinja na kružnom putu. U ovoj godini registrovano je i zaražavanje u domaćinstvima u selu Gnjilan, pa je i tu nekoliko sela označeno zaraženim, međutim tu drugačiji protokoli se sprovode, kod njih ne postoji zabrana uzgoja, već stroga kontrola. Eto, sada smo prethodnih dana čuli informaciju da je ponovo potvrđena zaraza na teritoriji Nišavskog okruga, a kod nas u Babušnici, Beloj Palanci. Imali indicije da će se uskoro ukinuti ovaj epidemija? Kao što ste i rekli, prva mera koja je naložena na kružnom putu je ta, ali nije bilo pojave kod domaćih svinja. Nažalost, bila je pojava samo afričke kuge kod divljih svinja, ali zbog velike prenosivosti došlo je do tamponiranja zone i do zabrane čuvanja i izvršena je depopulacija domaćih svinja. Još uvek nemamo saglasnost Uprave za veterinu za čuvanje domaćih svinja, s obzirom da u jednom članu tog rešenja gde je naložena zabrana stoji da je potrebno monitoring od 365 dana da se na području ne nađe ni jedno uginuće, ni kod domaćih, ni kod divljih svinja. Sporadična dešavanja u Gnjilanu i u Jalbotini koja su bila su kod domaćih svinja, ali su na gazdinstvu izvršene depopulacije samo na tom delu gazdinstva i dalje je zabrana prometa svinja, potrebno je da se uzorkuje za sopstvene potrebe i da se analizom krvi potvrdi da nema virusa afričke kuge svinje i onda može da se samo za sopstvene potrebe to meso i koristi. Inače je zabranjen i dalje promet, mi čekamo, ima nekih naznaka i najava da će se možda u narednom periodu, ako nema velikog broja, odnosno ako nema više nađenih leševa i ginuća kod divljih svinja, da se možda i dozvoli čuvanja domaćih svinja na kružnom putu. S obzirom na to da je leš poslednji put pronađen u aprilu ove godine, rekli ste 365 dana, dakle možda bi moglo već ove naredne godine na proleće da se dozvoli. Mi se nadamo, a to je sve na Upravi za veterinu, ipak struka je procenila da tako treba da se odradi, možda to mi ne mislimo tako da treba da se takva mera primeni, ali s obzirom da je to predloženo kao tampon zone i širenje kao unutrašnjosti Srbije, a znamo da je Srbija veliki izvoznik svinjskog mesa, takva mera je opredeljena, nažalost, za naš kraj i za naš okrug. Hvala mnogo na ovom razgovoru i svim informacijama. Čuli ste, poštovani gledalci, poslednje informacije iz Pirotskog upravnog okruga.